Dobrodošli na Pro Gaming kanal, sada ćemo malo igrati Minecraft. Od prošle epizode nisam ništa naročito dirao, osim što sam ovdje stavio 4 baklje i ovdje dovršio zidove i napravio krevet i to je to. Sada ćemo da napravimo vamo kuću, ja sam sve već pripremio. Evo ovdje. Ovako ćemo. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tako vam se poravnja sa ovim. Tako. Tu ćemo da otkupamo za vrata. 1, 2. Ćemo tu da napravimo jedan prozor. Pa ćemo nastavimo. Opa. Pa ćemo tu opet prozor. Pa ćemo tu opet prozor. Opa. Opa. I tako. Opa. Ovako ćemo. Imamo još jedan red. Samo moment. Tako. Ovako ćemo ležovati. Onda ćemo da napravimo jednu peć i ovo ćemo da unesemo u kuću. Ovako. Peć. Tu. Peć ćemo tu i radno sto tu. Ovako. Naka. To da mi pesa. Tako. Sada ćemo ovo ostalo popuniti. Popunit ćemo drvo.
nam je stiglo staklo. Dobro. Opa, neće nam više trebati. Lećemo to. Opa, šta je ovo uradio? Tu i tu. Tako. Tako, ove vrata. Eto, sad možemo da osvetlimo to. Idem sada po krevet. Da li se mogu da stavimo krevet? Tako nekako. Mala kućica za početak, sad je došla. Dobro, idemo sad malo u ruku. I onda tražimo resurse. Ojoj, da, zaboravio sam nešto vrlo važno. Šest sam zaboravio da napravim. To bismo mogli tu četvršenje ćemo napraviti. Evo, tu ćemo i odlažemo nepotrebne stvari. To. Tako. Neka jabuka tamo. Hoćemo tu. Evo, sad pošto ćemo da idemo, samo vidim nešto. Malo ćemo idemo u rudniku stvari. Probat ću da napravim još jedan kramp. Da napravim sve po duple stvari. Sve duple. Pošto kao što vidite, sve mi je pri kraju osim mač. Aj sad. Šta tiče nekad tu, to ćemo tu. Evo ovako. To bi bilo to za ovaj video, vidimo se sljedeći put. Ćao!